Na moje veliko zadovoljstvo se pravim povodom u studiju Pink World Newsa i Jovana Tipšin. Jovana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našli, pozdrav svim divnim gledaocima. Moram da kažem pravi povod. Muzika je zaspala i čini mi se da negde najavljivala si dugo i publika negde dugo čekala tvoju novu pesmu, tvoj novi singl i čini mi se da je sad sve to krenulo onako kako treba, što se kaže. Boga mi je krenulo, hvala ti puno, krenulo je žestoko. Zaista naišla sam na sve pozitivne kritike, pesma se dopada publici, nekoliko radio stanica su me pozvali iz Crne Gore, Makedonije, sa Kosova i Srbije, da je već hit meseca. Na moje zadovoljstvo, ja sam presrećna i ide baš onako kako treba. Dugo si to pripremala, čini mi se, bila je duga pauza i negde trud se uvek isplati. S druge strane, čini mi se da tvoje kolege pribegavaju nekom trendu da pošto poto se izdaju pesme i da se apsolutno ne vodi računa ni o kakvom žanru i da je na muzičkoj sceni Srbije trenutno prisutno apsolutno sve. Čini mi se da se spaja nespojivo. Kako danas ti kao pevačica, kako danas odabereš onu pesmu zapravo i možeš da staneš i da tvrdiš da će zaista biti hit? Čini mi se da je jako teško to. Znaš kako, ja se trudim da ostanem svoje, da budem ono što jesam. Naravno, sa mojim saradnicima sam se dogovorila da ovog puta bude neka pesma u grčkom stilu kao što je publika navikla na mene svih ovih godina. Kao što pesme ne zaboravim, samo što je ovo malo brže i nekako mora da pratite trend i publiku i omladinu. Mada dosta starijih gospođa me zaustavlja na ulici. Jovana, pesma vam je super nova. Tako da, prosto, morate imati sreće, zaista. Dobro, do duše, ja sam snimala unazad nekako pesma, to su sve bile pesme lepo za slušanje, ali nisu baš bile hit mega, kao što je ova pesma, a naravno sledeća pesma će biti sve brže i brže. Znači, odlučila si čvrsto da... Da budu brže, sledeća. Autor, je li to zavisi od autora? Promenjala si sada autore, koliko znam, čini mi se da je Damir Handanović. Da, Damir Handanović i Marina Tucaković su radili, tako je ovu pesmu i fantastično su radili. Ja sam ovako lepo opevala, lepo mi je legla pesma, što se kaže. Tako da za sad ih ne menjam, pa vidjet ćemo dalje. A koliko se ti zapravo pronalaziš u toj pesmi? Malo intrigantan tekst. Da, neobičan. U nekom trenutku se kaže sada grešnica, svetica. Pa, mislim. Ko je Jovana Tipšin? Jel' se moraš da se prepoznati sami u pesmi? Šalim se, naravno. Postojale su tri verzije pesme, odnosno tri teksta. Jedna je bila onako malo blaži tekst. Ovo je više onako za omladinu, ja mislim. Sad zavisi kako se ko pronađe, opet sve zavisi od ljudi i situacija. Jedna je bila onako, spominjao se telefon, poziv, ja tu već pesmu imam. Tvoje telefonu, čuvena pesma. Tako je, čudo, neviđeno dan danas. A ova treća verzija je bila onako previše ozbiljna. I onda smo došli do zaključka da je najbolje ovako muzika zaspala, ja bih još ostala. Da gledam kako me gledaš tu pred njom. Da, do pakla direktnom linijom. Mislim, daleko bilo, a to je samo u pesmi. To je samo u pesmi. Svakako pesmu prati i dobar spot. Ni tu nisi štedala, što se kaže. Ne, pa kad, znaš kako, ja volim kada radim kvalitetno i da radim do kraja kvalitetno. Ili snijam ili ne snimam. Da, naravno, Toxic je radio ovaj spot. Fini su profesionalci, snimali smo od 12 pre podne do sutra dan, do pola 6 ujutru. Tako kad vidite u onoj crnoj kombinaciji gde sam ona opasnica, to je snimljeno oko 4 ujutru. A reci mi, mi smo te tako viđali. Je li ti bilo možda malo neprijatno, nelagodno pred kamerama, pred celom ekipom? Zaista si negde tokom svoje karijere nisi imala takvih izdanja. Čini mi se da si ovom pesmom pokazala zaista apsolutno sve. Pa, to je sve sa merom, zaista. Ja volim to neki seksi pil sa kulturom, doze kulture. Ne volim ništa što je vulgarno i banalno. Nisam to ja, ne bi se lepo osjećala u tome. Ali imala sam ja pesme i spotove, imala sam u kupaćima, ne znam, Gen za ljubav. Dobro, to je na plaži i tako dalje. Imala sam ja tih snimanja i takvog stylinga. Mada, ja kažem, Bože, mili, treniram, zašto ne bih pokazala svoju liniju? Tek ću da pokažem, naravno, nikad ne vulgarno, sve sa stilom. I to i moji stilisti, zaista ljudi koji sarađuju sa mnom su sa stilom i sa ukusom, tako da to je pun pogodak. Pričamo generalno, prečešljamo aktualne vesti sa domaće strane showbiz scene i zaista o poznatima izveštavamo onome kako vi zapravo, šta radite, kako se ponašate. Kako komentarišeš ti možda trenutnu scenu, javnu scenu našu i to kako i šta se plasira po novinama i televiziji?
šta je to što zapravo je zastupljeno kod nas, složit ćeš se da su to... Svašta ima. Svašta ima. Da se degradira to negde kao osobu zato što prosto toliko dugo si na estradi, što se kaže, za svoje sve radiš sama, snimaš, zarađuješ, privređuješ i onda se pojavi neko ko ničim izazvan dobije naslovnu stranu, a jedini adut njegov je gole grudi ili šta već. Pa znaš kako, ja sam zaista bavim sobom u životu, ne bavim se drugima. 22 godine sam na estradi, tako da meni drugi ne smetaju. Zašto? Zato što ne pronađujem sebe kod njih, ne vidim neki problem. Naslovnu stranu možemo da imamo svi, prosto danas nije teško imati naslovnu stranu, zaista. A šta je to što, svašta je prisutno? Što je potrebno za naslovnu stranu? Pa verovatno neke priče, intrigre i tako dalje, što je. A ti... A sve sam već čula, sve sam već zna uglavnom. Da. Ja volim ovako zaista ove fine novine, kao što su Hello, i da ne nabravim sad druge. Jasno. Isto. Volim još jedne fine onako na mesečnom nivou, tako da u principu volim sve što je lepo i što pišu istinito, zaista. Ne volim previše svega je prisutno, zaista. I sve se ponavlja, sve isto. Grudi, zadnjica, mislim... Ok, ako to nekom interesantno, ja... Evo, sasvim dovoljan povod za razgovor je to što imaš ovu pesmu koja je hit i zašto ne bismo popričali i o tome. Mislim, pa naravno, to je sve show business. Sve to show business. Što kaže Dara, show. Puno košta. Puno košta. Reci mi, kakvi su dalji planovi? Pretpostavljam da ćemo sada pustiti da se pesma vrti i da se sluša, jer zaista, kao što sam je rekao na početku, je postala već hit. Yes. Na našem radiju, Radio Pink, i apsolutno svuda se sluša, tako da pretpostavljam da ćeš sada malo... Na žurka malo, da... Da. Promoveš... Na žurkama muzika ne spava. Muzika ne spava nikako. Tu je flertovanje, muvanje i tako dalje. Da. Šta se dešava? Da, što se tiče mojih planova, to je da promovešem novu pesmu, naravno gostovanja, da moram da pratim pesmu u svoju karijeru. Naravno, tamo negde pred leto bi izbacila još, plasirala još jednu novu bržu pesmu. Tako da, eto, tu sam uvek i eto, družim se sa publikom. Neki duet možda? Ako dobijem dobru ponudu od nekih od kolega ili koleginica, što da ne. Za osmeh zaslužna karijera, a emotivan život, moramo to da pitamo. Standardni. Sve je u redu. Kod mene je sve okej. Okay. Sve je dobro, bit će još bolje, znaš kako čuvena rečenica. Onda osmeh ne skide se lica, dobro ti stoji i to je najskuplje danas. Čini mi se da je osmeh danas najskuplja stvar. Da, to jeste. To nije sad za tvoju emisiju, a to je neka, za neku drugu emisiju. Ovako. Sve za ljubav, recimo. Sve za ljubav, da. Jovana, hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi na pozivu. Uživajte u nastavku Pink World News-a. Svakako, ono što sledi odmah nakon Jovaninog gostovanja jeste i pesma o kojoj smo pričali gotovo već 10 minuta. Muzika zaspala u nastavku. Novi hit Jovane Tipšin. Uživajte. Da uhvatim sa tobom. Gledam kako me gledaš tu.